Možemo da uočimo šta je do... Eto. Možemo da uočimo kakvi nam se koji, mislim šta treba nam se koji. Možemo, kreni do. Drveće pleše, ja? Drveće. Da je ovaj, da je ideja I kad sam ja došla, Dijana je već imala tu ideju, znači da kombinujemo takozvane plesače i takozvane glumce. Ali na način da te razlike nema, jel? Mi ga zovemo scenosled, znači da biste znali koje su teme i znači mi naravno mnogi stvari ćemo da razrađujemo zajedno, mnogi stvari ćemo da ja još uvek razrađujem. Da biste zapučani, na neki način zagrlili to drveće, da se vi nalazite iza drveća, znači, ja mislim sa koji ti koji u stvari vas držaju drži. Da, možda pročitaš Ivana, na primjer. Možda pročitaš Ivana. Evo, drvetelju kada smo stigli, odali smo kao džak. Onda se jedna devojka Sara popela na drvu. Zbog teksta koji prerasta, mi smo tu napisali furiozni tempo, znači ovo sve prerasta u tu jednu vrstu koreografije, trčanja, vezivanja, odvezivanja, trčanja, vezivanja. Mi ne pričamo doslovno o karakterima, nego pričamo više o funkcijama. Ljudi koji se povezuju sa drvećima, znači koji osjećaju drveće, koji su u vezi. Tako da negde i preko vas publika će doživljavati te odnos prema drveću. Toliko što se više vi povezujete, toliko možda i oni. Dobro, predstava je rađena devising metodom i tako se gotovo uvek radi u Dah teatru. Ja dosta poslednjih godina sarađujem sa Dah teatrom, najviše sa rediteljkom Dijanom Milošević. Znam šta da očekujem u smislu metode. I samog glumca, plesača, šta god znači i samog bića, pa se posle modifikuje, montira, na razne načine to što je spontano izlazilo se upotrebljava, nekad se iznenadimo sami kako sve to može da izgleda ili gde sve može da se upotrebi, tako da to jeste jedan proces otkrivanja i osvajanja ne samo materije koju radimo, nego i samog sebe. Šta je promena i ono što sam u stvari zaključila je zapravo pre neki dan. Prolazila sam parkom i samo sam jednom shvatila da nekako potpuno drugim očima vidim to drveće. Mislim, do sada sam imala svest, naravno, da je drveće jako važno, mislim i u ostalo što smo učili iz biologije u osnovnoj školi i svo to znanje koje imamo kroz naše školovanje, a zapravo je negde neka vrsta pasivnog znanja i tako reći uopšte ga ne primenjujemo. U stvari uzimamo zdravo za gotovo stvari i uopšte živa bića na našoj planeti. Ne samo drveće, nego i životinje i ljude. I sad kroz ovaj proces u stvari vidim da mi je to drveće nekako potpuno drugačije. Kao da su stvarno, ne kao, nego zapravo jesu živa bića, ali s druge strane nekako imam nekako
poštovanje. Znači, jedna je grljenje ili dve, druga može da bude leđima, znači probaj, znači treća može da se saviješ oko njega. Meni nivoe i to, znači sad ćemo polako pa ćemo da tražimo. Eto, ali u principu i ovo je fino kad se zatrčao, mislim kad možda se zatrčeš, okej. Osobi neko, znači ja mislim moraš da juriš nju. Ja moram nju da čekam da ona završi, kako ću ona treba tek treba da stane. Čekaj, to znači da ja u stvari u toku kraju. Godinama mi je postojala ta ideja da drveće jesu bića koja mogu da komuniciraju, da drveće jesu svesna bića, da su nam jako važna, ali nisam znala zapravo mnogo toga što znam sada, kada sam napravila i kada smo napravili istraživanje za ovu predstavu. Pogotovo što u Beogradu, nažalost i u Srbiji, onda i širom sveta, ali s obzirom da je Beograd grad u kome živim, moj grad, posebno me boli neplanirano, nenormalna seča drveća koja poprima zaista neke grozne razmere, sve zarad profita. I mislim da jednostavno moramo svi da radimo na tome da osvestimo šta se dešava, zato što drveće nije samo lepo i drveće ne samo da proizvode kiseonik, a upije ugljen dioksid, nego ima još niz benefita za zdravlje i za klimu. Užasno, mi sada radeći u prirodnom, potpuno prirodnom ambijentu imamo novog glumca na neki način. I sad ne samo da treba da savladamo taj prostor koji je nije više probna sala, nije zatvoren prostor, nije teatar, nego imamo elemente drveća koji se tu onako prilično impozantno pojavljuju i to želimo da uvažimo. Dakle, želimo da napravimo predstavu koja nije u urbanoj sredini došli glumci, došlo pozorište, nego predstavu koja na neki način je isto senzibilna prema drveću sa kojima igramo na neki način. Tako da u tom smislu osjećamo koje tehnike i glasa i tela su adekvatne da mi ne bi opet kao i u životu ignorisali to drveće i smatrali kao jedan lepi scenografski ambijent. Drugačiji su ljudi ovde i kao što sam rekla, potpora celom projektu je drugačija. Ima taj neki osjećaj da se ne radi samo nama u predstavi i da se ne radi samo o predstavi, nego o velikoj poluci koju drveće nosi sa sobom, tako da eto. Ne vidi ili ne znam što ja mogu i da izostavim ovaj pad, ja imam i tamo pad. Izvinjavam se, da idem onda mimo tlocrta, da ja se odavde približavam ovako tu, pa da idem ovako i onda tu padnem. Da proširimo stablo. Hm? 50 godina, Ivana Miona, pazite. De facto da vidim promenu u smislu, obzirom da pogotovo mi mladi ljudi jel danas mnogo brzo živimo i ne razmišljamo uopšte o sredini, o klimatskim promenama i to nije stvari, mislim, to nisu stvari kojima se mi realno bavimo, nego nekako gledamo da izgradimo sebe, jurimo karijeru i ko zna šta, jel, šta nam već društvo se nametne. U ovom procesu smo jako mnogo informacija dobili o drveću, prvenstveno o drveću. Ali frapantno je zaista, evo recimo, činjenica da se godišnje poseče šume u prostranstvu jedne Portugalije. I to je fakat. Činjenica da, na primer, da sada se takvom brzinom seču šume, da nema ni šanse u budućnosti, pa ako bi želeli da se stvori ni ugalj, ni nafta. Potpuno bi bila dirljiva činjenica da je drveće hiljadama godina u stvari ispuštalo kiseonik i na taj način napravilo atmosferu koja je mogao da uopšte se rodi čovek. Tako da, znači, mi direktno, naš postanak kao ljudskih bića je vezan za drveće. Drveće je strašno važno u celom ekosistemu. Mi nismo svesni da drveće zapravo zaista održava, pokušava da održi klimu pogodnom za sva živa bića, pa i za ljude. Da postoji, znači ja često citiram potpuno fascinantnu izreku koju sam čula da su u starom Japanu govorili, ako hoćeš ribu, posadi drvo.
u stvari da postoji ceo, znači, krug koji se dešava kada pada lišće, koje se razlaže, onda posle kiselina koja iz tog razlaganja utiče da se gvožđe izdvoje iz tla, kiša spira tog gvožđa, odnosi ga u reke, reke u okean i tamo, znači, u sjedinju sa vodom, on zapravo počinje da proizvodi ekstra kiseonik i plankton se hrani zahvaljujući tome, a onda se riba hrani po tome. I tako postoje riba. Samo izvena u Švedskoj ima 9950 godina. Ćemo da probamo, znači u sali biste vi išli tamo, ali sada zbog Ivana ići ćete iza onog tamo drveta. A mi i ovako. Znači moraš da zaista daš podršku. Znači nešto si primio od drveta, neku informaciju prenes, i dalje prenosiš, znaš, nije, Dakle, mi smo odmah znali da će to biti, znale da će to biti jedna predstava koja će komunicirati malo na tekstualnom nivou, velikim delom na nivou slika, energije, plesa, imat ćemo i video projekcije. Dakle, želili smo jedan doživljaj pre svega, jer je cilj predstave da se ljudi senzibilizuju i povežu sa drvećem. Nisam znao da drveće komunicira između sebe korenovim sistemom, znači da prepoznaje svoje potomke, da ih čak uči, da šalje usled napada insekata šalje gorki ukus svog lišća čak i upozorava drugo drveće do sebe. 9950. Ginkgo biloba živaju u vreme dinosaurusa, smreka otkrivena u Švedskoj ima 9950. Onda sam ja poslije. Tako je. Jedino kako ste vi safe, nije prostor nego replika. To je razlika pola sekunde. Znači primio sam, nešto se desi, da ne žurim odmah uspoš moram da dam ovom drugom. Tako da taj eho se vidi, sećate onako malo, još sa više osluškivanja, nema frke. Gulam odgovornost. I prven biv okolo to prašanje zagrižena, kao, a podocna nekako se osvesti za nekoj raboti i se oslobodi od ta nekoja trema za rabota. Najinteresno mi je sami od procesa i sama ta rešija. Zato što dadeka nismo asistenti, da ga pomagamo sa dosta raboti, no imamo u ovoj procesi možnost da učestvujemo u kreativnata rabota. I to mi je dosta interesno zato što DAH kako teatar zastapuva jedna posebna režija, posebna soravotka i nekako to najviše mi pravi srekno što to, mnogo učam preko ovaj proces za sama ta režija, učam i normalno i za glumata i za tancot i sve, no nekako sam voduševljena najviše od režijata i načina na koje ovaj proces se obviva. Tako da je sasvim novo jedno iskustvo za mene i nešto sasvim novo koje prethodno nisam ga radila do sada. Lepo kada se vi mimo ilazite i obavljate se i oni idu tamo, a vi morate u impulsima da odete do tamo, ali vi samo možete da ubrzate. Hoćem. I onda da se odmah potrujite iza Ivana i cak, cak, grano. Mislim, prvo to pokušavamo da dajem previše prostora. Samo malo da je jače, ne u smislu kao da se igramo, znači mi ne, ne. Ako zaista ne dodajete, tačno primate i dajte i to publika primi da vi vidite, aha, pojačavam, smanjam, dobijam. Znači... Pa, ja sam inače, pošto nisam odrasla u Srbiji, odrasla sam u okolini gde ima mnogo drveća, gde je i planirano da se seče, da ima i zakon oko toga. I kad sam došla ovde da kažem da živim, primetila sam već, da kažem, tu razliku, da nema vazduha, kako se to radi, da je sve bez nekog planiranja. I kroz ovaj proces sam još jače osetila, da kažemo, da fali jednostavno to, taj osjećaj prema drveću koji je isto i osjećaj prema samim ljudima koji žive u stvari u ovoj državi. Ali zašto drveće, pored vezanosti za što drveće znači, možda bude to da je drveće najlakši način da se suprotstavimo klimatskim promjenama, sađenje drveća,
postojanje drveća. Ceo projekat je nastao iz mog impulsa koji sam pričala Ivani i Nataši još pre par godina, kako sam strašno bila povezana sa drvećem, kako jesam povezana sa drvećem i kako sam rasla sa dva bagrema koji su bukvalno rasli, kad posuđeni su kad sam se ja rodila, da su rasli i bukvalno su ono, kao grane su padale u moj stan stari. I onda kada smo rešili da se u stvari što istekli jedan bagrem i ja sam znala tamo da u stvari treba da se preselim. Pa zapravo sam dobila argument za neke svoje inače osjećaje koje imam, pošto sam, nisam samo glumica i slikarka, sam i bila sam opsednuta drvećem i slikala sam ga i obožavala sam ga i ranije, ali nisam imala argument, jer nisam znala da i nauka potvrđuje taj moj doživljaj da je drveće živo biće, da ima svest, da ima čula, da ima brigu o mladima, o svojima, da ima komunikaciju među sobom. Znači, to nisam znala, ali sam imala svoje neke intuitivne osjećaje. I zapravo sam dobila neki argument kojim mogu taj svoj osjećaj doživlje prirode i drveće da ponudim ljudima. Imam tako osjećaj kao da se u stvari okamenjujem i da ja ne mogu više da se pomerim, ali ja želim da dođem do vas, da vas uhvatim. Upo direkcije, jel ona dolazi ka tebi, ti si drvo, ti ona, znaš? Ja ne krećem. Ja se prvo ovako, baš onako toplo nadam da će ovo doći do ljudi, zato što je, kad kažem, pitko napravljen, baš u tome da je pokazano od naših osjećanja do toga, do činjenica šta se dešava i ako ne bude bilo prirode, neće biti nikoga na ovoj planeti, to je, i tu smo onda završili. I tako da ja se nadam da će publika to, ali da neće doživjeti samo kao to je jedna od predstava, pogledali smo, dobili smo informaciju i dobro, idemo sutra, ono, vraćamo se svojim dnevnim rutinama i to, nego da će da se osveste i da shvate da svako kao pojedinac, koliko god je mali na ovoj planeti, mora da napravi taj prvi korak i od svakog od nas kreće taj prvi korak i da možemo da napravimo promenu. Tako da je vrlo, baš je ono vredno što rade ovakvu predstavu i što je, da, uvek sam razmišljala i doživlja, inače umetnost doživljam kao i većina ljudi, kao nešto što treba da nas informiše, navede na razmišljanje i da nešto, ako ne na globalnom nivou, onda bar na individualnom nivou da promeni i da nas navede na, ono se zapitamo, da li možemo nešto da promenimo, nešto bolje da uradimo, drugačije i tako da se ja toplo nadam da će publika dobiti informaciju, doživjeti to sa tom porukom na kojoj radimo i da će to onda samo se nastavi dalje, da će ljudi onda stvarno nešto preduzeti, jer ko će ako ne mi. I imali smo svakodnevno prilike da vidimo koliko su slučajni prolaznici zainteresovani za pozorište. Definitivno mislim da su nam najizazovnije bile vremenske prilike, nekako radili smo sa prirodom i zavisili od prirode. To ljudi s nama da zapisuju. Da. Skinite sve što ne pripada kostimima, molimo vas, jel imamo slikanje? A, čekaj. Da. Jel zaustavljamo ako je nešto ili pićemo bez... Idemo. I u oazi, kao i u auli. Kao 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 i u oazi, kao i u auli. Bravo. Ne čuju od agregata, ne razumeju. Ti kaži, Milić,
lice da gledaju mrak i da uđu znači, u mrak. Znači, bitno je da vide da, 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 da sugaš sve. Kad sugasi plavo. Kad sugasi plavo. Da, nema mraka. Ja sam imala tu čast da intervjuišem publiku nakon predstave i zaista toliko pravih odgovora na ovo pitanje smo čuli. Ja se nadam u stvari da će deo nekih tih odgovora i ući u ovaj film. Jedna žena je bila na trebu. Ovdje je kao čast. Onda se drugi deo pokleni na trebu. Pokula se toliko visoko da oni nisu mogli da je pošumljena područja bila bi podložna ekstremnoj suši. Drveće štiti od poplava jer korenjem drži tlo tamo gde bi ga inače strava kiša. Drvce je postojalo još mnogo, mnogo pre ljudi. Važnost drveća za opstanak planete. Da se ne bi svi našli zajedno za nekoliko godina šokirani, kao što smo ovog leta bili šokirani nenormalnim temperaturama ili požarima, na primjer, čak i u Sibiru, da ne kažem u celom svetu. Znači, ono što se nama svima sprema, to je da za nekoliko godina samo shvatimo da više nećemo moći da dišemo, na primjer, ukoliko zaista ne sačuvamo drveće ili da će da mnogi gradovi budu polupotopljeni. Znači, to nije nikakva distopija, mislim, to dokazuje nauka. I ono što je što bih ja zaista volela, to je da ljudi nekako svako u svom domenu, svako u svojoj bašti, što bi se rekao, uradi ono što može. Pa ja mislim da mi u stvari nudimo jedno sredstvo, umetnost, pozorišnu umetnost u ovom smislu, jedno od najboljih sredstava da se ljudi dotaknu, to jest da osete da budu dotaknuti, što je jedno od najvažnijih momenata da vi preduzmete akciju. Jedna stvar koja mene već u zadnje vreme opsada je to je da mi živimo u vreme gde informacije imamo u ogromnoj količini, da dostupne su nam, da o najvećim katastrofama, o najvećim problemima, nepravdama našeg društva, planetarno, mi informacije imamo pregršt. I onda sam se često pitala, i zašto ljudi ništa onda ne čine? Apsolutno da, apsolutno da. Mislim da je to jedna strategija o kojoj treba da se razmišlja u budućnosti, jer šta ostavljamo mi za budućnost, to smo vidjeli i u jednoj sceni koja je zaista potresna ovoj predstavi,
nasljeđe našoj deci. Da li mislite da je umetnost, to je pozorišno-plesna predstava, efikasan način da se progovori o problemima sečenja drveća i klimatskih promjena i da se podigne svijest ljudi u rezultatu? Pa ova predstava jeste. Da li mislite da je umetnost, to je pozorišno-plesna predstava, efikasan način da se progovori? Umetnost je načelno dobar jezik za razne stvari, pa između ostalog i za ekološko pitanje. Tako da, umetnost je zapravo možda najdirektniji i najneposredniji način. Da li ste saznali nešto o drveću, a da niste znali prethodno? Jesmo. Ja, na primjer, nisam znala da... Prvo bi već odgovarala, pa bi se to... Ja nisam znala, na primjer, da na zemlji postoji drveće koje je staro 5000 godina. To mi je baš mnogo. Ili nešto zašto drveće služi na zemlji. Da, mislim, činjenice da aktiviste ubijaju samo zbog toga što se bore za poboljšanje životne sredine. A da li misliš da je potrošno plesna predstava ili uopšte efikasan način da se progovori o ovim problemima? Pa jeste, ne samo pozorište, bilo koji vid javnog izražavanja. Znači, prosto da ta tema dođe, da dobije neku, da kažem, neku pozornicu na kojoj možete da se izrazi. Ali slažeš se da umetnost može da utiče na građane i da ih pokrene? Može definitivno, može definitivno. Jer na građane nauka slabo utiče jer je ne razumeju, jer mi pričamo nekim šiframa, ali umetnost može da im približi problem i onda da se oni nekako osete da je to i njihov problem pa da reaguju.